Ultra IPTV je online TV prijemnik sa preko 900 kanala i 100 online radio stanica i online filmova koje možete gledati preko televizora, računara, tableta i telefona gde god da se nalazite. Isprobajte pakete 24 časa besplatno i uverite se u naš kvalitet. Za više informacija imate link u opisu. Veliki pozdrav svima, dobrodošli u novi klip. Danas ćemo pričati na temu selekcije igrača za reprezentaciju, naravno sada na evropskom prvenstvu. Znam da sam o tome pričao pre par meseci kada je bilo predstavljanje grupe u kojoj će Srbija igrati. Ostale grupe će biti pre takmičenja, takođe ponovo ću raditi predstavljanje grupe gde igra Srbija. Dakle, što se tiče selekcije igrača, ja verujem da će Đorđević neće tražiti sigurno najbolje igrače, već će birati one koji će se najbolje uklopiti u taj neki njegov sistem, koji njegov sistem već dobro poznaju. I ako pogledam sad situaciju kako deluje, recimo pre par meseci nismo mnogo stvari znali, dakle prvo uzimamo primjer Nikole Jokića, ja sam snimao klip o njemu i o toj celoj situaciji, rekao sam dosta dakle, stvari o tome, nešto sam izostavio, nešto namerno, nešto slučajno, eto prvo krenemo od njega s obzirom da je on nekako najbitniji u celoj toj priči i u budućnosti, dakle radit će najverovatnije, ne najverovatnije, sigurno će raditi na telu, Miško mu dozvoljava da igra u reprezentaciji, klub mu dozvoljava, ali i sam je on izjavio da jednostavno mora da poradi na sebi, on je svestan toga i njegova porodica je sigurno svesna, tako da ako hoćete nekog da krivite, krivite njega i njegovu porodicu, što opet ja mislim da je totalno pogrešno, jer dečko radi pravu stvar ako ostaje tamo, radi pravu stvar jer će Srbija narednih godina imati dosta bolje Gjokića nego što bi on to bio da propusti sad ovo leto kad se radi. Druga stvar, mnogi pričaju da može da odredi znači, taj trening preko leta i da odredi to sa reprezentacijom. Može ako je mašina, Gjokić nije mašina, znači to mogu neki drugi igrači. Jokić definitivno to ne bi mogao da iznese, s obzirom da mu je slabo telo da treba radi, a još jedna bitna stavka jeste ta da bi najverovatnije zbog što bržeg razvoja, e sad ovo je neka moja pretpostavka, nije tačno ništa, nije sigurno, vidjet ćemo, možda se sazna jednog dana, možda ne, ali kažem, najverovatnije zbog bržeg napretka, bržeg razvoja mišića, najverovatnije će koristiti neku suplementaciju koja je dozvoljena u NBA ligi, a nije dozvoljena u FIBA i FIBA-inim takmičenjima. Tako da bi to možda i predstavljao problem. Ja mislim da je to, eto kažem, jedan od razloga, još jedan od razloga zašto ne može da radi i jedno i drugo. Tako da, Jokić, smatram da Jokić neće nastupati ove godine i smatram da je to ispravna odluka, ja sam to rekao više puta. Što se tiče drugih igrača, uzimamo recimo Miloša Teodosića, ajde krenemo sad od playmakerske pozicije, dakle Miloš Teodosić, da li će on nastupati? Veliki je problem što on traži sad NBA klub. Ja verujem da će on imati želju i da će se boriti za to, da bez obzira što ide u NBA ligu, da mora da nastupa onako za Srbiju. On je veliki patriota stvarno i ako kojim slučajem ne bude nastupao, ja znam da on to da nije izdao Srbiju, da je jednostavno moralo tako i ja se nikad ne bih na njega naljutio zato što je mnogo puta dokazao zašto je tu gde se nalazi trenutno. Dakle, kažem, isto za Teodosića postoji mogućnost da ne ode, a sad zavisi od toga šta mu NBA klub gde bude odlazio, šta mu on kaže, šta mu naredi. Stefan Marković Pepi je, eto kažem, odustao od reprezentacije, ali ja verujem da postoji mogućnost da se on vrati u slučaju da ne bude nekih boljih opcija na playmakerskoj poziciji. Ja se nadam da on može da se vrati, s obzirom da ima fantastičnu sezonu iza sebe, igra dobru košarku i stvarno, čak i smatram da, aj neću ja sad u njegovo ime da govorim, ali nekako smatram i po njegovim igrama vidim da je onako relativno odmoran i da bi mogao da iznese to. Naravno, posle mesec dana pauze na kraju sezone. Dakle, ostao je tu recimo Stefan Jović koji je prethodnih godina bio u reprezentaciji. Sa njim postoji malo drugačiji problem. On ima problem eto, sa leđima, to je jako nezgodna stvar i zaista pitanje je koliko će on moći da pomogne prvo Zvezdi, a onda posle reprezentaciji. U stvari Zvezdi realno i neće ni biti potrebna pomoć sad u KLS-u. Ali da će se on odmarati za reprezentaciju, ja verujem da hoće da bi probao tako da nađe neki bolji ugovor u nekom većem klubu i tako da ga Zvezda prodaje. Šta će sad tu već sve biti, ko zna, ali i sa njim je veliki znak pitanja.
Koga bi tu onda u slučaju recimo da ne dođu dva od tri igrača koje sam ovde spomenuo ili samo jedan da ne dođe, veliko bi bilo pitanje koga bi tu zamenio Sale Đorđević, jer Srbija sem ovih ovde pomenutih nema puno playmakera, tu je Nemanja Nedović, ali on realno nije playmaker, on je neki bek, tako da ne može ni o njemu se priča baš kao o playmakerskoj opciji. Što se tiče pozicije beka, tu imamo isto veliki problem što se tiče Bogdana Bogdanovića. Sacramento Kingsi nameravaju da oko njega grade franšizu sa još nekim igračima, ali da on bude jedan od glavnih u celoj priči. Tako da, opet je pitanje koliko će mu oni dozvoliti da igra za reprezentaciju. Ja se nadam da neće praviti problem. Verovatno žele da ga fizički spreme, da ga malo uvedu u taktiku, da što je to pre moguće. Tako da, opet veliko je pitanje koliko će on moći da se uklopi u celu tu priču. Ja se nadam da će on uspeti da izvuče nekako to leto da odigra sa reprezentacijom i mislim da će do toga doći. Sad, s obzirom da je naravno divac tamo u Sakramentu, verujem da će ga on pustiti. Tako da, ne znam, to je malo teško, ali opet smatram da on može da igra. Nemanja Nedović tražiće najverovatnije novi klub, odnosno imaće ponude nekih novih klubova, ali on je rekao da mu se sviđa Unikahi, naredne sezone igraju Euroligu, tako da ne vidim zašto ne bi ostao dole. Nikola Kalinić, takođe. Dobra, solidna sezona, ne baš očekivana kao što su neki najavljivali, ali kažem, solidna sezona, relativno je odmoran i verujem da će on moći da se priključi. On je jedan igrač koji može da iznese nadljudske napore, što je pokazao više puta. Sledeći Marko Simonović, takođe za njega smatram da može da nastupa bez ikakvog problema. Ovo sad znači čitam neke imena iz prethodne godine. Onda Milan Mačvan, mislim da on neće dobiti poziv, sem ako ne bude baš bilo potrebno. Mada i ne bi bilo loše da on bude u ekipi. Stefan Birčević, za njega već smatram da ne može da nastupa i ove godine. Što se tiče centara, Miroslav Radulic ima jako lošu sezonu iza sebe, zaista lošu, znači nema čime da se pohvali bukvalno, ali on poznaje sistem, on zna trenera Đorđevića i najbolje je bukvalno kad igra za Srbiju, tako da moguće da će on opet biti pozvan, on je dobar takođe i za hemiju ekipi, kao što i Vladimir Štimac, za koga isto verujem da će biti pozvan, jer kako je rekao Đorđević jednom prilikom, on je njima talija. Tako da za njih dvojicu smatram da mogu da budu pozvani, ali opet imamo tu dva druga igrača, to su Marjanović koji nije imao dovoljno veliku minutažu da se dokaže, ali opet za svoju minutažu je radio dobre stvari i zaista koristio je svaki minut koji je proveo na parketu i pokazao je da je zaista dominantan. Ja verujem da bi Srbija sa njim bila najdominantnija reprezentacija u reketu i da bi to sigurno bila prva meta reprezentacije Srbije. Znači da se nađe on u reketu i onda da se odatle rešava. E sad vidjet ćemo ako njega pozovu, to bi bilo lepo. Nadam se da će Đorđević preći preko onog što se desilo prošlo leto, stvarno neverovatna banalnost. Znači jednog takvog igrača da izgubiš zato što nije hteo da rizikuje zbog eto novog ugovora koji zaista ja mislim da bi svaki normalan igrač, eto da se ponudi 21 milion, da li biste ono propustili kažem, pripremu sa reprezentacijom, iako biste opet mogli da idete na prvenstvo. Mislim, stvarno banalna priča i smatram, mnogo, mnogo je loš glas krenuo njemu posle svega toga, ne znam zašto je to tako određeno, uglavnom, smatram da može da ga pozove i da zaista treba pređe preko svega toga Sale Đorđević, veliki čovjek, veliki trener i treba oprostiti šta god da se oprašta. Što se tiče ovako nekih opcija ko može da dođe, tu je zaista teško izvesti igrače. Imamo tu recimo ove mlađe sada, Vanja Marinković, Marko Gudurić, imamo tu Nemanju Dangubića, dosta njih iz Zvezde čak. Verujem da će i Mitrović, kao što i prethodnih godina bio pozvan na pripreme, ali nije prolazio. Verujem da će on biti pozvan na pripreme. Ima tu dosta, kažem, igrača, imamo mladog Pena koji će najverovatnije tu biti na pripremama. Imamo onda ove klince po NBA, odnosno ne po NBA ligi, nego po Americi tamo što igraju na koleđima i ostalim, dakle kažem, srednjim školama i sve ostalo. Imamo njih, dakle u Americi, tamo će biti taj neki
tako reći kamp gde će Đorđević da okupi sve te klince, da vidi kako oni igraju, da li neko može da pomogne Srbiji. Ali oni će najverovatnije biti samo na pripremama, kao što će biti i mnogi drugi mladi momci, čisto se dokažu za neke naredne sezone. E sad, zanimljiva priča je recimo oko Bjelice. Njega sam eto zaboravio malo pre da spomenem. Bjelica je eto doživeo tu povredu kolena, ako se ne varam, nedavno. Pitanje je koliko će on moći da se oporavi, nije uopšte lagana povreda, oporavak je težak i on je čak imao neki intervju na tu temu. Zaista teško mu sve to pada, ne može da se kreće i ostalo. Pitanje je koliko će on biti spreman za evropsko prvenstvo, ako se spremi, ali zaista treba potpuno da se spremi, ne ono nešto polovično pa onda ponovo tamo da se povredi, ne daj Bože ili šta već. Znači mora potpuno da se spremi, da se oporavi od svega toga i tek onda može da nastupa. Da li će on biti spreman za sve to, ne znam, vidjet ćemo. Takođe imamo Milosavljevića koji je nedavno povredio lakat, ista priča i sa njim. Prethodnih godina imali smo Ercega, koji, eto, pala mu je karijera skroz, ja mislim da se on sad i penzionisao, tako da on tu ne upada u priču. Ja sad vratim ovako po nekim prethodnim godinama koga smo imali u reprezentaciji, pa eto, tako izdvajam neke igrače. Da, mogu bi Milutinov recimo da upadne u reprezentaciju, bar naravno, on će sigurno upasti na ovaj širi spisak, pa vidjet ćemo da će on da izbori dalje mesto, ali stvarno ima dobru sezonu i ne vidim zašto ne bi dobio priliku uopšte da se dokazuje. Takođe i Dejan Musli ima sjajnu sezonu, mislim da i on treba da dobije poziv, pa vidjet ćemo šta će biti. Opet ima tu mnogo igrača na poziciji centra, dakle baš mnogo njih, tako da biće težak izbor za Đorđevića da izabere nekog najboljeg. Ima poverenje u neke igrače koji nisu imali dobru sezonu, a opet dolazit će mu neki koji su možda i prvi put, da kažem, sa njim, pa onda neće biti sigurno lako da izabere. Zaboravio sam da spomenem Micića. Eto, Micić je imao takođe jako dobru sezonu u Turskoj ligi. Izneo je svoj klub to sjajne pozicije na tabeli, zaista neočekivano. Znači, to, doživio je totalan boom. Tako da će i on najverovatnije dobiti poziv. Eto, ako ne dođe neki od ovih playmakera, verujem da će on dobiti tu priliku da se dokazuje. I smatram da može da igra za reprezentaciju na evropskom, ukoliko, kažem, neki od ovih playmakera gore pomenutih ne dođe. Znači, samo u tom slučaju. Koga još ovde imamo? Dobro, tu se spominju, ne znam, Kjaše, Savanović, oni su već u košarkaškom, kažemo, autu. Tu imamo, aj, Paunić, Rašić, Tepi, to su već neke stare priče. Dobro, tu sam izvrteo ovako manje više sve godine ove skorije, sva prvenstva, sve ekipe sa tih prvenstava. Tako da, otprilike, to su bili neki igrači, ovako, celokupno gledano, više imena sam izdvojio. Verujem da sad na mladima, ono što se kaže, na mladima svet ostaje. Ukoliko neki od ovih igrača koje sam spomenuo da mogu da ne nastupaju za Srbiju ovo leto, odnosno da imaju neke klupske obaveze, dakle ne dođu na pripreme i posle na evropsko prvenstvo, ima ko da ih zameni, dakle ne trebaju navijači u Srbiji da brinu. I ono što je dosta bitno jeste da shvate da i ti igrači imaju neki svoj život, da trebaju prvo sebe da razvijaju i sebe da misle, stavite se ponekad u njihovu kožu, razmislite kako bi vama bilo da imate ponudu od, recimo, uzimam primer Jokića, pošto se najviše o njemu priča, sada kruže neke stvarno odvratne priče o njemu, mislim, ne mogu da verujem da su svi tako brzo zaboravili šta je on uradio za Srbiju, koliko je u stvari srpski narod bio ponosan cele sezone gledajući Denver i sad kao odjednom zato što ne može da nastupa jer mora da radi na sebi. Znači razmislite malo da imate ponudu od Denvera da sledeće sezone budete glavni igrač tima, da trebate samo da ostanete jedno leto. Znači da vežbate na telu, da radite na telu, da jednostavno možete da iznesete sledeću sezonu, da idete u play-off, da odete možda u prvu rundu, da tu stanete. Nema veze, otišao si u prvu rundu play-offa, odradio si lavovski posao, tu si stao, idemo sledeću sezonu, idemo na drugu rundu. Dakle, gradit će se polako cela priča oko Denvera. Ako se setite kako je to bilo recimo sa Gregom Popovićem u Sparsima, eto sad recimo svi pričaju da je
Mike Malone loš trener i sve ostalo. Možda je možda, sigurno je neiskusan, imao je tako nekih ispada, ali našao je Jokića. Jokić, eto, uzimam primer kao Greg Popović, što je izvukao sa drafta Tima Duncana i od njega napravio lice franšize. Sada je evo izvukao i Kawhi Leonarda i tako dalje i tako dalje. Verujem da se sa Jokićem ciljaju iste stvari, ali opet ima ponudu kluba za sve to, mora da ostane, ne mora da ostane jedno leto, ali ako bi recimo otišao sa reprezentacijom, verovatno ne bi ni trener toliko računao na njega kao što bi računao da ostane i da vežba celo leto sa njim. Molim sve navijače bukvalno da razumeju sve to, da se stave u njihovu kožu, nije lako, znači to je njihov život. Ja znam da svi oni vole Srbiju, vole da igraju za Srbiju, pre svega vole da se skupe međusobno, da se druže, pa tek onda da igraju. Tako da, verovatno nije ni njima lako ako će neko njih da izostane. Pepi je teško podneo to što je rekao da ide u penziju za reprezentaciju, on je već u tim nekim godinama kada treba mu telu malo više odmora i pokazalo se da eto jednostavno ima bolju sezonu kako je vreme odmaklo. Tako da to bi bilo to što sam teo da kažem, nisam teo da sastavim dakle spisak za reprezentaciju koji bih ja pozvao zato što je još uvek rano za to, znači može ne daj Bože se desi još uvek neka povreda ili tako nešto. To ćemo pred prve odnosno za mesec, dva, tri kada već bude bilo. Ostavit ćemo tu selektoru da on to uradi, pa ćemo pričati o tome tog dana kad se sve sazna. Tako da, otprilike, to je bilo to što sam hteo danas da pričam. Komentarišite dole šta vi mislite po ovom pitanju. Pa, otprilike, to je to. Kasnije ću, nadam se, snimati još jedan klip, ali do tada znaćete već sve na Facebook stranici. Hvala što ste nas slušali i do narednog slušanja na sportski pozdrav.